Pozdrav svima, nalazimo se u osnovnoj školi Momčilo Sasijević ili druga osnovna škola u Gornjem Milanovcu i nalazimo se u mestu koje se zove Mala sala, nekad davno poznata kao gimnastička sala u ovoj našoj školi, a mi koji se bavimo karateom zovemo ovakvu salu dojo, odnosno sala za vežbanje borilačkih veština. Ja ću vam sada ovu salu prikazati kako izgleda i želim da vam objasnim zašto je karate dobar za vaše dete, zašto je karate uopšte dobar, jer je to vezano za jednu disciplinu, samodisciplinu, poštovanje drugih, poštovanje prostora u kome vežbamo, poštovanje uopšte celokupnog sveta oko nas. To je po meni ono što prvo krasi karate. A sada želim da vam pokažem ovu salu i da objasnim kako smo ovu salu uredili. Daćete mi samo sekund vremena. Evo ovako izgleda sala. Tatami se nalazi kao podloga, ona je bezbedna za vežbanje naših učenika, male dečice, i u ovoj sali takođe vežbaju i drugi klubovi, takođe vežba i školica sporta Sportić, koja izuzetno radi sa malom decom 3, 4, 5 godina i tako redom. Ovde smo stavili, ovo je jako važno, ovaj tatami, kako bismo zaštitili da ne dođe do povrede dece. S jedne strane zaštitili smo našu dečicu i naše učenike, s druge strane zaštitili smo ove radijatore kako ne bi došlo do povrede. Nastavljamo dalje. Ono što je jako važno i što želim da vam pokažem sada u ovoj sali jeste i ovaj deo. Ovde smo postavili takođe tatami. Evo vidite, iskoristili smo tatami kako bismo i stavili na prozore jednu veštačku prepreku kako roditelji ne bi gledali trening iz razloga da ne bi ometali decu koja su sklona da traže pogledom svoje roditelje i na taj način nemaju punu koncentraciju. To je razlog i način kako smo iskoristili tatami. Ali onaj deo sale zbog koga sam i hteo da načinim ovaj snimak jeste deo sale u kojoj stoji naša oprema. Kada kažem naša oprema, mislim na opremu koju koristi cela škola, najviše koriste karate klubovi, školica sporta Sportić, i hteo sam na ovaj način da vam pokažem ovaj deo. Evo ovde smo uredili taj deo i ono što je jako važno jeste da se uvek trudimo da svi koji koristimo opremu uvek nakon treninga vraćamo opremu. Naravno to čine i učitelji i učiteljice u ovoj školi kada sa svojom dečicom koriste opremu za sprovođenje svojih redovnih časova. Takođe u ovoj sali i predškolska ustanova Sunce dovodi svoju decu i ja bih na ovaj način hteo da se zahvalim pre svega osnovnoj školi, odnosno direktorki ove škole koja nam daje svesrdnu podršku u našem vežbanju. Još jednom veliko hvala. Želim da se zahvalim svim kolegama, profesorima, učiteljima, nastavnicima, svima onima koji koriste ovu salu, zato što se svi zajedno trudimo da održimo jedan red, jednu disciplinu i da ova sala bude reprezentativna sala kako u Gornjem Milanovcu, tako i šire. Vi znate da mi održavamo redovno, skoro svakog meseca, neka mini takmičenja i seminare da nam dolaze ljudi sa svih strana i mogu vam reći da ova sala dobila maksimalnu ocenu 10. Svi su prezadovoljni sa uslovima u kojima mi vežbamo i ja sam osetio potrebu da na ovaj način se zahvalim svima. Ovaj video ću postaviti na naš YouTube kanal, podeliti ga ostalima i da nam bude svima kao jedan primer sporta, sportske discipline, poštovanja, jer ono što mi radimo sa decom, i to uvek naglašavam, rezultat je važan, ali rezultat, takmičarski rezultat je sekundaran. Mi se trudimo da pre svega naučimo decu disciplini, poštovanju, upornošću, da nikad ne odustaju, da poštuju jedni druge, empatija, da pomognu drugima, pa onda na kraju da budu spremni i kada dođe taj takmičarski rezultat, da znaju da se u tom takmičarskom rezultatu nose kao pravi ljudi i pravi sportisti. Ja vas još jednom zahvaljujem što ste imali strpljenja da slušate ovaj video i da gledate. Pozdrav svima!